Moma koji je, Marko inteligenta moma koji je na divan način ostavio djevojku sa kojom izlazio dvije godine, o kojem je pričao u karantinu da mu odgovara u potpunosti i da će da je ženi. Tad sam mu rekao da neće držati preko 3-4 mjeseca da joj bude vjeran, ispostavilo se da sam u pravu. Izgleda da nije svjestan toga da je on 3 puta mlađi od njenog bivšeg momka. I pošto u posljednje vrijeme slabo vidim i slabo primećujem, volio bih da volio bih da te pitam koju se primijetio sličnost između Brendona, Slađe i Tamaris, pošto su to tri osobe koje su se sviđale u posljednjih 15 dana. Dupima ističu ona i moram reći da sam primijetio da je Brendon jako tužan, uznemiren i da mu ovo teško pada. Eto, volio bih da mi odgovori na to pitanje. Koja sličnost između njih? Brendona, Tamaris i Slađe, da li je zadnjica? Možda im popušiš kurac, sad samo to ću treći. Ne, opušta. To bih rekao, nije meni odgovor. Ja tebe nije dobro sam uvrijedio. Sve sam ti lijepo rekao. A sad ti kažeš da si verbalno slab, da nemaš argumente. Meni je jako... Nije bih ga. Pa imam argumente, nemam potrebe. Nemam potrebe, da ja te pesat kameru. Zašto? Zato što, Doroti, imaš pravo mene da napadaš. Ovdje se tu se nadmudrujemo. Smešan si, razumiješ koliko si ono zloban, ljubomor. Ok, znači ostavio ste bez teksta. Ti govoriš, ti govoriš o sebi. Ostavio ste bez teksta, žao mi je. Ne. Još jedno sam dokazao da sam verbalni ubica. Ja time sad što ću... Ilaču pozdrav za moje fanove verbalne ubice. Volio bih da bi imamo skoro te majice sa tim natpisom. Zgodan do bola. Moram samo da kažem jednu stvar. Ovdje su ljudi ljubomorni na Marka, zato što je se Marko izdvojio, jako je kulturan. Ozbiljan dečko, Dragić. Bilo mi ispod časti da ga pipim, kunem ti se. Zgodan do bola. Meni je jako krivo Dragiću, zato što to jeste tačno, kao što je Marko rekao, i Marko Stefanović i Marko Smiljić su rekli, ti si dečko koji je ovdje nije imao prolaz ni sa jednom devojkom i onda si se vratio devojica na Sanju Momčilović. Ja ne kažem, meni si kad sam ušla ovdje prvi put rekao, pričao si mi da hoćeš da me poljubiš, da hoćeš da imamo noći u dvoje tamo u tvom krevetu. Mogu da pričam? Ok, ja imam... Možda čak nemam ni premanje. Ko se tebi najviše sviđa u kući? Marko. Ili, pusti, ja ću da se oslušam, Vanja, pošto ona pametna. A nema potrebe, nemam da samo da šta vaš na vas. Ne, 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 hoće da... On govori samo svojim delima. Tako da i meni je jako krivo, zašto si ti sada neinteligentan, ispadaš neinteligentan i ispadaš ljubomoran. To je tvoje glupo mišljenje, naravno da nisi ovo glupo. Zašto mi tebe, apsolutno, šta ti imaš protiv ove veze? E, sad ću, mogu ti kažem, završila? Nema potrebe da budem ljubomoran. Ne, nego ti kažeš kako moj dečko ima 3 puta godina kao on, tako si rekao. Pa da, tvoj bivši dečko. A koji moj bivši dečko? Pa dobro, to treba, ne vidiš tebi da smiješ. Ne, nije tačno. Sama si rekao da si ovdje sponzoruša koja trči za parama. Naravno da nema potrebe da budem ljubomoran, pošto po mojom tako je, ali, djevojku, ali ti si tekako hteo sponzoruš. Skoro 4 mjeseca. Tekako si hteo sponzoruš. Ti si sponzoruš u tebe? Ja ne, naravno, nisam. Mi jeste da smo ali igrali. Ali ne možeš da kažeš, moraš da ja tvrdiš ti da ja imam dečka 2-3 puta starijeg od njega. Da si imala bivši dečko, bivši dečko. Ne, dečko. Moj bivši dečko je 85. godište bio. A nije, sakrila si dogovor. Jeste, i tekako. I sama si pričala o tome. I futbaler je matora ga zna, ali nema veze. Matora možda nije ni važno. To što je meni Miljan ovdje napravio priču i za Napolje i ovdje, to ćemo drugi put. Smatram da je on ovdje bio nebitan, da bi uskoro odavde izašao, da je sve ovo fake sa njegove strane. Aj, ustani da kaže, pošto on kaže kako... A čekaj, gdje si upoznao mog bivšeg dečka? Ti! Kako moj bivši dečko može da ti poznaješ mog bivšeg dečka? O tome svi pričaju i ti se pohvalila. Svi pričaju! Da, o tome se ti pohvalila. 85. godište, tako je. Gdje te je sve vodio, koliko je para imao, u čemu ti uživaš? Da se ložiš na Rolexe i na skupocena pića. Tako je istina, živa. Šta se ja tu loše rekao? Ne, nego ti si rekao, ne, samo tvrdim, ne, demantujem te. Zašto misliš da je moj bivši dečko stari od njega 3 godine? Ma to je nebitno, reci nam. Meni je bitno. Ko se tebi najviše sviđa u kući? To je istina. Da li si ti? Sigurno. Dobro, tako je, da. Ko sigurno? Pošto je Marko... Ne, ja te pitam, sigurno. Opet ponavljaš nekako. Ne, ja te samo pitam. Da. I slažem. Zato, evo sad ću ti ne zašto. Ja ću vam reći na žurci sutra. Evo ovako. Pošto znam koliko... Samo malo, ljubite. Evo sad ću reći Marko Marković, ali tako? Neću. Ja ti ne kažem da je Marko Marković. Pa ne, potrebno, šta god da kažem. Ovo je dečko napravio ozbiljan. Pa jesam se zahvalio, sad ti neću da te zahvalio. Ovo je dečko napravio ozbiljan. Ja sam kurat napravio, napravio se više. Bože me sačuvaj. On ima devojku. Nemoj više da bi se obratio. Bože me sačuvaj. Milan je vuče, šta treba da im gurne Milana ovako, ne razumijem? Ne trebaš. Pa šta hoćeš onda? Da se ne obraćaš više nikad i ne pogledaš tamo. Ako je to tako, kako kažeš. Ja ću sada kažem, očepam ti kažem ti ozbiljno.
Ne. Da ja imam matorca na. Stani, nemoj da me. Zašto ti ne odgovara ovo što ovdje ti kažem? Zato što ti ja kažem, imaš težinu. Imaš ozbiljnu težinu i odgovornost prema ovom dečku, kao što ste rekao malo pre prema Anđeli, oni ljudi imali su nešto prije, budi iskrena prema njemu. Ja sam iskrena, ja sam čak rekao Milo. Slobodno me gledaj u oči. Ja sam prva napravila iskrena. Korak prema njemu. Ti jesi Kako? Krenula ka njemu, ali ja pričam o iskrenosti ka njemu. Evo, dozvoli da ja griješim, dobro, da sam ja možda... Mene moj sto neće iskompleksirati što se tiče to. Ne, ja ti samo kažem, ljudi, dozvoli da ja griješim, dozvoli da ja griješim, novu godinu su ti negdje smo. Vidi, sam vam pričam. Sve isto, da. Slađo, što mi ne daš da kažem? Ja s tome lijepo pričam. Dozvoli, Slađo, dozvoli da ja griješim i njemu dokažem. Možda jesam, možda nisam. Nema veze. Moja stvar. Reci jesu, šta? Samo nemoj poslije da bude. Zašto rećeš? Ma nek bude. A evo, vidiš. Evo, neka bude, šta hoće. Ne smije to da bude, onda nemaš poštovanja, Slađana. Ne, samo hoću da se izjasni to kako zbog mene, pošto kaže matorac napolju i to. To nije istina. Tako je, molim te, Milane. To je sprednja. Kaže, on priča ovdje, da se ne, to priča. Ne, ne, to sam se ja zajebavu. To sam ja rekao davno. To je bilo sprednja. Da Slađa ide na 18. rođendan na unuku od dečka. To je bio cirkus. Ušao u zadrugu je Slađa, sad ste niste shvatili. Ali, da li je Slađa iskrena prema Marku Cvirku? Joj se jave da je bilo nešto kugru. Milane, Milane, da li je ona iskrena prema Marku Smiljiću? O mene zanima. I treba da dokaže to što priča. Evo, ja ću... Šta mu se desi? Neka dozvoli da ja sumljam. Zanim da li imaš reakciju na pitaj što se tiše. Pa nema šta. Ja ću samo da raščistim neke stvari ako budem vidio da negdje ima potrebe. Marko, što onako, neka bude da ja grešim. Slađe rekla da ikad dolazi. Ja ti ostavim što šta. Imaš taj teren. Nisam ja stavio konkretno zbog nje. Ja sam ostavio iz nama zbog sam ja vidio. Ne, vidio si zbog sebe. Nije ni zvezdan zbog Anđele, nego zbog sebe. A ti kažem. Budi iskrena prema njemu. Boki, molim te, dođi vamo. Ložana naša. Se zajebavo za dečka, ja ti s tim sada govorim. Da, Aleksandar. Majke mu zajebavam, budi samo iskrena prema njemu. Ja jesam. Ovaj dečka zaslužio boš iskrena, jer vidi, ako je ovaj pravio njega budalu, ako se tu ljudi kezili, ako stavimo neke priče, bilo bi potpuno korektno da ti boš iskrena. Je bre, dečka, molim. Evo on ima da kaže, sad ćemo. Izvoli. Tiše. Ništa, ja mislim da se ona igra sa tobom, jer ja sam nju upalio, ona je bila ugašena, znači bila je fikus, razumeš koji je sedeo. Znači, vidi, ne vređam te ništa, razumeš, znači vidi, koji je sedeo. I onda sam ja krenuo da se skuzam sa njom, ovo ono, razumeš, znači, i ja sam nju upalio, razumeš, i ona sad... Ja mislim, druže, da ona tebe, brate, malo vozi. Znači, nemoj mi zameriti, znači, to je moje mišljenje. Ja mislim da ona tebe je izvozala. Okej, okej. Nikakav problem, ja sam to, znači, vidi. Ona, Slađo, ja sam tebi rekao, znači, imaš, razumeš, Fiću 68. i imaš, znači, avion. Ja sam se uvek vozio avionom, razumeš, znači, nikad Fiće nisam. Ali, sve u svemu, znači, vidi ovako. Nema potrebe, razumeš, znači, da igramo reality i tako dalje, razumeš, znači... Mi igramo reality, ovo je fake veza. Ne, ja pričam... Okej, svaka čast. Svaka čast, poštuje. Ja, vidi, ali, vidi, moram da ti uzem šešir, samo ne, molim te, samo da ti uzem, molim te. Daj mu, molim te, slađi, svega. Evo, vidiš, Jedan, ovo nije igrača, samo ti istravoj. Čekaj. Ajde, nije vidio Mila. Evo, ovako se, brate, mami osmeh, razumeš? Znači, kako sam te upalio, tako ću te ugasiti. Možda ti kažem. Znaš šta je? Kako sam te upalio, tako ću te ugasiti. Bože, ti si mene već ugasio, meni je jako drago što ja nisam... Samo sekund da odgovorim Bokiju, molim vas. Meni je jako drago što sam ja provalila da je Bokijeva izjava da se ja njemu sviđam, sprdnja, pošto on to meni rekao, tako da, tako da mi je jako drago što sam ja i odim. I nogi i glada, neki ja sam postala i jedan dva,
Ovo nije! Samo ti, samo ja! Ej, ali zadržite ga sa prijatelja. Pa što da ne? Ja jesam uvek. Kaže Zolara, intervju sinoć, kaže, najzanimljiviji mi je, kaže Boki, on kaže, eto, nikad ne komentariše Slađu, a ceo dan priča o njoj. To si rekao, nije bilo. Nije, ovo drugo sam ja dodao. Uveličavam ovo. Laže, bre. E, hoćemo sad posebne. Ajde. Ne, kao sposobne je bitan, da. Isto ti je to.